Boža Jones otkrio nam je da će veriti Miljanu Popović. Boža Jones nedavno je izbačen iz realitija Zadruga 6, a on se pre odlaska oprostio potresnim rečima sa Miljanom Popović, budući da su mu se prema njoj rodile ljubavne emocije koje tek na kraju priznao svima. Boža se sada prvi put oglasio o ljubavi sa Miljanom, te je istakao da je čak ispremio prsten, te da čeka da i ona napusti imanje kako bi je verio i da je ona već prihvaćena od strane njegovih roditelja kao i potencijalna buduća snajka. Meni je mnogo krivo što sam ispao jer sam imao planove sa Miljanom. Mnogo mi se svidala, mnogo sam se zaljubio, ja nemam taj problem da to priznam i kažem, kao što sam i uradio tamo. Jeste da je bio pogrešan tajming, ali ja sam je priznao. Čekam je da izađe, spremio sam prsten, hoću da je verim. Držim njenu sliku na telefonu kao pozadinu, baš patim za njom. Započeo je Boža pa potom priznao da je išao kod psihologa na savete. Kada sam izašao, malo mi je trebalo da dođem k sebi, pa sam se sav zbunio i išao sam kod psihologa da potražim pomoć oko Miljane. Bilo mi je teško da odjednom tu nje nema. Bio sam koliko već sa njom zajedno tamo. Svaki dan i sad odjednom je nema. Potom se je Boža osvrnuo i na Mikicu Bojanića te izneo niz uvreda na njegov račun. Ona i Mikica, mnogo sam se razočarao, kakva je to ljiga od čoveka. Ja nisam mogao da verujem, glumi mi prijatelja ovamo, a kada sam izašao kao prilazi Miljani, a oženjen čovjek, ljiga i smrad, meni je to strašno. Ja nisam mogao da verujem što sam sve gledao, ali dobro, ponovo ćemo se mi sresti, pa ću mu sve reći u lice što mislim o njemu. Mislio sam da mi je stvarno prijatelj, a on mi crta samo penise i ostale stvari. To pokazuje samo kako je on ljigao čoveka, završava Boža.